odabrat grašak, u stvari mahunj. Baš je rodio naš. Ja sam mahunice obarila. Sad ću njih ocijedit. Assalamu alaikum, pozdrav dragi moje. Dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u Nihaljinu kuhinju. Nana je posijala graška. Ja sam otišla nabrala, pokušala sam birat mlađe ove mahunice. Ovi koji su otvorile, znači da su to starije, evo vidite. Ali nema veze, iskoristit ćemo. Obarila sam i evo sad ću upržiti mladog luka. Dodat ću i onda ću pomalo dinstat, podljevat vodom i nešto ćemo napraviti. Vidjet ćemo, nisam nikad prije pravila, pa eto, samo ću mahune i luk, pa ću zalit kasnije vrhnjem za kuhanje. Uglavnom, idem mahune ocijet. Zagrijano ulje, dodat ću mladi luk. Posolit ću da brže omekša. Na propržen luk dodat ću obarene mahune. Opet. Opet treba svoj biber. Podlijet ću malo vode da ne bi zagorelo. I pusti da se krčka. Dodat ću malo vrhnja za kuhanje. Posut ću se malo peršuna.